od svih bezakonja mojih izbavi me, za porugu bezumno me dao si me, ogluvo nemeh i ne otvarah usta svoja, jer si me ti stvorio. Otkloni od mene udarce tvoje, jer od moći ruke tvoje ja iščileh. Karanjima za bezakonje vaspitao si čoveka, jer rastopio si kao paučinu dušu njegovu, ali uzalud se mete svaki čovek. Usliši molitvu moju, Gospode, i moljenje moje poslušaj, suze moje nemoj prećutati, jer sam ja došla kod tebe i prolaznik kao svi oci moji. Ostavi me da se odmorim, preno što otidem i više me ne bude. Trpeći potrpe Gospoda i obrati pažnju na me i usliša moljenje moje i izvede me iz drova mučenja i iz blata mulja mnogog i postavi na kamen noge moje i upravi stope moje i stavi u usta moja pesmu, novu himnu Bogu našemu. Videće mnogi i ustrašit će se i uzdaće se u Gospoda. Blažen je čovek kome je ime Gospodnje nada njegova i koji ne gleda na sujete idola i na lažne manije. Mnoga si učinio ti, Gospode Bože moj, čudesa tvoja i po zamislima tvojim nema ko bi se upodobio tebi. Javljah ih i govorih, umnožiše se iznad broja. Žrtvu i prinos nisi hteo, a telo si mi pripremio. Sve spaljenice i žrtve za grehe nisi tražio. Tada rekoh, evo dolazim, u početku knjige napisano je za mene, da učinim volju tvoju, Bože moj, zahtedoh i zakon tvoj u utrobi moje. Blagovestih pravdu u crkvi velikoj, evo usta moja neću sprečiti, Gospode, ti si poznao. Pravdu tvoju ne sakrih u srcu mome, istinu tvoju i spasenje tvoje rekoh, ne skrih milost tvoju i istinu tvoju od sabora velikog, a ti, Gospode, ne udalji